Tu je direktor dosta toga objasnio i on je tu lepo rekao da jedni izbori, drugi izbori, godinu dana nefunkcionisanja i tako dalje, došlo da zastoja oko plaćanja. Tu neko je pokušao da kaže da nema para za te svrhe. Te su pare obezbeđene još odavno, sredstva Europske unije, Europske u stvari banke. Znači, tu nije u pitanju da li ima sad para ili nema para. Pitanje je kako funkcioniš. Nije formirano telo koje prati u ministarstvu te programe, prema tome, to je razlog za kašnjenje.